Jutro kod Marka. Marko živi sam u malom stanu. On radi u jednoj firmi i ima miran život. Svako jutro počinje skoro isto, korak po korak. U 6 sati Marko se budi. On otvara oči, gasi alarm i polako ustaje iz kreveta. Zatim proteže ruke i spušta noge na pod. Još je pospan, ali ne želi da se vrati u krevet. Prvo Marko ide u kupatilo. On pere zube, umiva lice i briše se peškirom. Gleda se kratko u ogledalo. Kosa mu često stoji čudno, pa je malo namesti rukom. Posle kupatila Marko ide u kuhinju. Uključuje ketler i čeka da voda provri. Dok čeka, otvara prozor i pušta da svež vazduh uđe u sobu. To mu prija. Kada je voda gotova, Marko pravi čaj. On voli čaj sa limunom. Za doručak, Marko jede jednostavnu hranu, jogurt i hleb sa sirom. Ponekad doda jednu jabuku. Dok jede, on gleda kroz prozor na ulici. Vidi ljude kako šetaju pse i decu kako idu u školu posle doručka. Marko sedi za sto i otvara svoj laptop, proverava e-mail i gleda poruke sa posla. Zatim pravi kratku listu šta danas radim. Na listi često piše sastanak, telefon, dokument, kupovina. Oko 7:30 Marko se oblači. On stavlja čarape, pantalone, majicu i jaknu. Zatim proverava torbu. Uvek nosi telefon, ključeve, novčanik i malu flašu vode. Pre izlaska Marko gasi svetla i proverava da li su vrata zaključana. Zatim izlazi na ulicu. Vazduh je ujutru svež. Marko hoda do autobuske stanice. Put je kratak, oko 10 minuta. Na stanici Marko čeka autobus. Ljudi stoje, neki gledaju telefon, neki pričaju. Autobus stiže posle par minuta. Marko ulazi, nalazi slobodno mesto i seda. Dok putuje, on sluša muziku i gleda kroz prozor. Kada stigne do firme, Marko izlazi iz autobusa i ulazi u zgradu. Pozdravlja kolege i odlazi za svoj sto. Sedi, pali računar i počinje svoj radni dan. Marko voli svoju jutarnju rutinu. Ona je jednostavna, mirna i jasna. Kaže da mu dobre. I male navike pomažu da sijao dan bude lakši.